Pošla koka na pazar. Pošla koka na pazar, ukaljala nožicu. Ona ide jednom grmu. Stari grme ovu nogu. Neću. Pričekaj se jedan grme, ja ću na te kozu dovest, neka tebe koza brsti. I dovede jednu kozu. Brsti kozo ovaj grm. Neću. Pričekaj se jedna kozo, ja ću na te vuka dovest, neka tebe vuk izede. I dovede jednog vuka. Jedi vuče ovu kozu. Neću. Pričekaj se jedan vuče, ja ću na te selo dovest, neka tebe selo bije. I dovede jedno selo. Udri selo ovog vuka. Neću. Pričekaj se jedno selo, ja ću na te vatru dovest, neka tebe vatra pali. I dovede jednu vatru. Pali vatro ovo selo. Neću. Pričekaj se jedna vatro, ja ću na te vodu dovest, neka tebe voda gasi. I dovede jednu vodu. Gasi vodo ovu vatru. Neću. Pričekaj se jedna vodo, ja ću na te konja dovest, neka tebe konj popije. I dovede jednog konja. Popij konju ovu vodu. Neću. Pričekaj se jedan konju, ja ću na te sedlo donet, neka tebe sedlo tare. I donese jedno sedlo. Tari sedlo ovog konja. Neću. Pričekaj se jedno sedlo, ja ću na te miša dovest, neka tebe miš izjede. I dovede jednog miša. Jedi mišu ovo sedlo. Neću. Pričekaj se jedan mišu, ja ću na te mačku dovest, neka tebe mačka jede. I dovede jednu mačku. Jedi mačko ovog miša. Neću. Pričekaj se jedna mačko, ja ću na te hrta dovest, neka tebe hrt izjede. I dovede jednog hrta. Jedi hrte ovu mačku. Stade hrt mačku jesti, stade mačka miša jesti, stade miš sedlo jesti, stade sedlo konja biti, stade konj vodu piti, stade voda vatru gasit, stade vatra selo palit, stade selo vuka biti, stade vuk kozu jesti, stade koza grm brstiti, stade grm nogu trti. Ode koka na pazar.